Moj dobri Tom. Eto, dragi slušalci. A razmišljali smo, ćemo li ovo uraditi? A nije treba, trebali smo da spojimo. Da, praznike. Trebali smo praznike da spojimo, razmišljali smo da spojimo, ali mnogo bilo. A gdje ste, ljubavi naše, mi vas nedostajemo. Tako je, mi vas. Mi vama nedostajemo. Vi misiju, I'm gonna miss you, Vojo. Ovo posljednja emisija u ovom ciklusu, ljudi. Ja jednostavno mogu da znam, ali brzo kako život proleti, čovječe, kako je prošlo ovo nekako. Ja jedino po zonju vidim kako vrijeme, vidim da raste. Kad smo počeli, bio je mali. Ja vidim po njegovim podočnjacima kad je kraj sezona. Jedva čeka se ovo završi. Momčina, ja vidim kako je porasta. Bio je mali kad smo počeli. Mali, znači koliko mu je brada. Sad ima u bradurinu sijedu. Nije, brate, mu sijeda, samo je bolja noprije. Ovo se tradicionalno brije na početak sezone i na kraj sezona. Hoće li je za Boga obrijati oko sporinu da se ošiša, da bude momčić opet? Ne može. I da ide kroz Cetinje. Sandokan, sva snaga mu je u kosi. Znaš i ti da je on poša našemu drugu Popu da završava, kad je Pop morao u Bugarsku da ide bubnjar. Pozdrav moj dragi, mi te volimo i mi te laviju, Pope. Dobri. Treba je nešto pasoš da mu završi i poša u Bermude gdje su mu se muda vidjela. Ne može, svirala su mu muda, evo neka mi ne da lagad. Išćeli su da ga, jer mu je jedno, izvinjavam se dragi slušalci, ali kako ću reći. Jedno mudo mošle lijev. Jedno mu je mudo virilo kroz Bermude. Je li zonja? Ne, nego ste bili da potpiše, a da u Montenegro da si bio s mudima, a kako se zove, u Bub si bio s normalnim mudima. Da. Neka sezonja pokazala se muda i tako i treba. Pošti ga, brate, kakve to veze ima, čovjek to nije ni zna, to samo izađe. On ima lijepa muda, stvarno. Ovako, ja kao predsjednik organizacije mogu samo da kažem da sam sve račune, znači ove godine... Kakav je bilanc? 1743 eura smo u plus. Za razliku od prošle godine gdje smo bili u minus 742 eura, kasa je ove godine dobra 27 eura, prošle godine znate da smo bili u minus 18,5 eura. A je li PDV se računa? Sve obračuna, to što znači da ja mogu da kažem da smo zadovoljni, ne veli da ne može bolje, ali mislim da može. Može, pa od kad si ti došao fiskalno. Ti ono što si napravio. Što se tiče, još samo to da zaključim, što se tiče kulturno-umjetničkih sadržaja koje smo ponudili, mi ćemo o tome više na Saboru, na našem Saboru. Svetorodnom. Hoću ovo da kažem, pomenuo sam PDV i to sam htio možda i prije par emisija. Samo da ako mogu da se u ime organizacije popišavu Elektroprivredu Crne Gore. Mogu? A što? Ne može, zašto? Znači, vidio sam račun, ja to inače ne gledam. Gubici na mreži, ono što ne dobijamo mi. Dobro. PDV ti na to računaju. PDV na gubitke na mrežu. Zamisli da plaćuju ti gubitke na mrežu, to ne samo meni, nego to kad se zbroji crnogorskim građanima, svi znači neće se gubi i struje, to su oni krivi. Znamo, čuveni gubici na mreži. Imaš na račun gubici, iako su ti gubici na mreži 50 eura, još ti pridaju 20% PDV-a, kada si kupio nešto. Zamisli tu ološ. Znači, to treba tužiti, brate. Ma koje, ja mislim su nekakve zakone donijeli, ne možeš ti ništa, čuš mi Milutin Đukanović. Nisi moga ni Mila Đukanovića, ni Milutina Đukanovića, duže ime ima. Ne, Milu ima, kraće ima, ali... Zamisli gdje ti naplaćuju PDV na gubitke, evo, dragi slušalci, provjerite svoje račune, imate stavku gdje se izgubila struje, neđe koju vi niste potrošili, za koju je kriva Elektroprivreda i plaćate PDV na to. Znači ovakvih lopova... Pa realno je da mi to pokrijemo. Znači, pa je dobro, meni ne smeta, da se pomogne država. Pazi, mora Crna Gora da pokrije, sve što treba da pokrije. Crna Gora može. Može, to je dobar slogan. Ko ima to slogan? A jeste mi dozvolili da se pomokrim na Elektroprivredu? Nemoj, ti ajde. Zbog ovoga, samo zbog ovoga, ostalo je okej. Pozdrav Milutinu Đukanoviću i odboru direktora. Neka, mislim, to je... Samo mi je ovo smeta. To je tvoje pravo kao potrošač. Tako je, ja imam pravo kao potrošač, redovno plaćam račune. Tako je, ako si redovni platiša, naravno. Jesam, na nulu, imam zlatnu pretplatu. Imaš zlatnu pretplatu? Ja imam trenutno zlatnu pretplatu, znači imam i žeton, jedan onaj... Žuti žeton, zlatna pretplata. Mogao bih da se pozori... Treba možda probati da se krade struje s onih... S onih aparata.
Pa ima jedan pokojni moj prijatelj, nažalost. Nije pokojni, ima jedan moj prijatelj koji nije pokojni. Nije pokojni, Bogu hvala, ovaj moj pokojni koji je priča. Zdrav, malo na noge slabije ide, ali je dobro. Došli su mu 10.000 eura, mu je kazna bila. Ja rekao, što je bilo? Šokira sam ovaj sat. Šokira ga je magnetom. I otkrili su ga. Šokira je sat. A čega je šokirao? Magnetom veliki. Magnet je prilijepio na njega. Gdje ga je potpuno izludio. I ovaj sat je zva centralu. I su vidjeli da ispad na mrežu. Šokira je sat. A ko taj tvoj je, Bogu hvala, živ. Sad će ti Gajo počeće da nas prate i otkriće koji su prijatelji koji struju. Počeće da vide da li sam ja naplatio struju. Ne treba kras struje, ali... Šta ima novo u našu Crnu Goru? Od kad nismo radili, bio je Ricky Martin, bačili su suzavac, htjeli su da ga uguše. Vidio sam, ljudi su se falili da je bilo zabavno, da je bio profesionalno dobar, što ja nisam ni sumnjao. Jer ja znam... Ti znaš Rikija. Znam njega. Ne zna on Rikija, on zna Martin. Ti nema Rikija koji je loš. Ja znam nekoliko Rikija. Pa nema Rikija koji je loš. Ljudi. Ti znaš Riki Marciano, Riki Martin i znam Riki Pole. Znam i Rikija Ristelića, čujenoga bubnjara kotorskog koji sad među koje najbolji. Dobri su Rikija. Znam dosta Rikija, i dobri su ljudi. Ja ne znam Rikija koji je loš čovjek. Tako da i Riki Martin, to su bogati ljudi, Riki je bogat čovjek. Jes, Martin od Martinovića, Leo Martin od Leo Martina. On je svoj Leo Martin. Jes. Znači, bilo je to, bačili su suzavac, bila je proslava stvarno veličanstvena i onda su se velikosrbi pomamili. Pomamili su se kao pčelice, nešto im smeta. To je bilo za očekivati. Što im smeta? Što ćeš, u Crnogoru je bilo stvarno, na Cetinje je prelijepo. Nije na Cetinje, mi smo svirali svuda jedan. Pa dobro, vi ste svirali, ja znam na Cetinje kako je bilo. Ovo što Knežević je pregovarao će da se bije s Nikolom, bratom. Milane, morat će se sa mnom potući prvo. Otkrio je Milan Knežević i drugi velikosrbi da Nikola hoće da pročeruje Srbe iz Crne Gore. I sad ne možemo njega da pročeramo. Znači, sad se radi na pročeravanju drugih Srba. Znači, ide se, ali Milana ne može, se pobunio. I on bi se branio, on ne da. Znači, on je rekao, ako mene dođete da pročerate, mene nećete moći pročerati. Znači, sad se ide samo neki drugi slabiji penzioneri, Srbi ovo, to što možemo da pročeramo. Idemo ja, moja familija, ide još 3-4 familije se pokupilo, idemo pročerujemo ih. Pa dobro, nije to... Rekli smo do oktobra, trebalo bi 2000 familija se pročeruju iz Crne Gore. Pa dobro, i nije to loš. To je agent, da bi rekli ovi ekonomisti, to je agent. Makli smo ovoga sa spiska, Milana ne može jer se pobugnije. Dobro, makli njega. Makli smo tako, ove što su jači. Te jače. Treba nejač. Mada bih ja izbio Milana. Da se pobijeti. Ja bi ga izbio. Ti bi nogama. Ja bi navijao za tebe. A izbio bi ga ja, to nema ti što pričati. Ja bi navijao za tebe. Ali je prgav. Ne da se pročera. Nemoj ga pustiti da ti priđe. Ali ne da se pročera. Jesi vidio? Uopšte opire se. Znači, nema šansi. Nema šansi da ga možeš pročerati Crne Gore. Pa je budala, što je majko, što su se no dobro, ima, vidiš koliko je bilo ljudi koji su proslavili ove 20 godina. Lijepo je to, Gaj. Mandić je tako da će i sljedeće godine biti puno više. Bili su kod Spajića. Jes, bili su kod njega nastan. Ja sam bio. Bila je žurka nastan. Jeste i bio, ja sam iz personalizacije bio. Svira je Ranko Krivkapić gitaru. Gitaru je svira, Krivo je more. Jesi li peo? Kapić, rekli su mu krivi, jer ga oni zovu krivi. Krivi, svira i Krivo je more. On kao zebanci je stvarno svira. Krivi je odličan, ja sam ti rekao to i prije 10 emisije. On ih poluđe, jer je ustaje za kuca da se ne može bez 17 petina. Bravo, to je okej stvar. Poluđe. Može li se otvori zonje ovdje neki prozor ili nešto? Vidi se mora se pauzati. Ovdje je dim nekakvi treba. Onda što je po mama izašla je smećarski vjerujem da ga nisam ja, niti mi pada na pamet da gledam te budivotine. Nekakve budale pomamljene. Objasnit će se sve. Da, bit će sve u redu.
Svi su kurve, sve su kurve, mi smo Italijani, puno ćete nam uprknu. Mi smo Italijani, ali mi smo se borili za sve što je dobro. To je isto nenormalno. Kada smo mi od ne znam koga drugoga, ne od svojih majki i od baba. Ludi se pravdamo budala. Kakvi sve budala ima, ovo je nevjerovatno. Ali onaj čovjek je stvarno nenormalan, ovaj predsjednik Srbije. Ali su gori, ne, znaš što je zanimljivo? Delinti ne treba pridavati pažnje, stvarno puno će uprkno, znači neka pričaju što će. Ovi iz Crne Gore što to podržavaju, treba njih pomilovati. Da. Treba ih pomilovati po glavi. Među njima i Knežević, kojega sam malo prije pomenuo. Oni podržavaju one firme i to postaju gadni ljudima. Podržavaju. Ali postaju gadni. Ja treba što više da snimaju. Ja ti za to uporno ponavljam. Ja navijam za te stvari. Kažem navijam da bude koncert onoga tamo, ne znam kako se zove onaj pjevlja što je treba da svira. Neka rade. Pa naravno, to treba pušti. Ako se Crna Gora u ono pretvori i treba da se pretvori. Jer ako ono neko vidi onome nešto, taj neka radi. U redu je, pa to. Ja velim, isto treba ono podržati. Ako je to Jovana Jeremić i onaj Vučićević i to, tamo se ide, to je ta ja ekipa. sad treba ima da poklanja pažu. Maksi, pušti, ne postaju gadni postaju. Pa ja ti o tome pričam. Gadni, mene ono stvarno ne nervira. Mogu pričati što će, one budale. Neka snimaju, samo ih treba zabranjivati u agencije i ovo. Normalno, neka rade, treba ih zabranjivati, kažnjavaš, klapati treba po 700 eura, po 700 eura škapit, neka im to crkva plaća. A oni mogu... Zdravko Krivokapić, brat moj, napačeni, i to treba pomenuti, napaje patrijarha. Vidio sam. I što je najbolje, u pravu si Zdravko. I opet se Knežević pojavio, što je, ja ne znam, ili onaj čovjek, na svaku stranu radi. Znači, on uzima full dnevnicu. Ne, hoće da raščini... Hoće da raščini Zdravka. Zdravko, spoju pudu podršku imaš oko toga. I u pravu si. Potpuno si u pravu. Jeste, jer ono je Čaci patrijarh. Tako, nije si to ti rekao, nego su to rekli Vaseljenska patrijaršija. Jesi vidio gore na dopis? U kanonima to piše. To piše svudađe, ovo koliko smo mi pratili. A vi se bavite načrtanjem, moramo se paziti, jebote Bog. Sad kad ulazimo u Evropsku uniju, desit će se raslojavanje. Kad ćemo mi ući u Evropsku uniju? 2032. Neće nas gledati više. Ne, kad uđemo u Evropsku uniju. Mi kad uđemo, mi palimo, nas niko ne zanima. Na Svetsku uniju. Vučić je rekao da ne priča s Milatovićem. Jeste primijetili to? Da ne priča s njim? Da ne priča s njim. Ali je zaprijetio kad dođu u Tivat da će da mu reče da vidimo te hrabre i to. Pa eto da... Hoće da se bije. Ako vidimo Jakova, da ako mu odgovori nešto. Nima od koga mu dođe. Možda će mu odgovori. Jakove, poslušaj me. Čim ga vidiš. Predsjednik države, naša tak je, naša ministrica kulture. Ni Spajs, niko ne reaguje. Jakove, poslušaj me. Kad ga vidiš, odmah nogom moraš da ga onesposobiš. Znači, ali čim priđe, on će nešto krenuti zdravo. Da ga onesposobiš za dalje takmičenje. Znači, samo ga nogom, on će se saviti i koljenom onda... Koljenom u glavu. To će biti 3-4 dana se priča o tome, Knežević će te napadat, on je glavni ovo da histeriše po televizija, on će te napadat, ali ne može ti on prići, ti imaš obezbeđenje. Evo da vidimo što će mu kazati. A onda kad sretneš Spajketa i onako ti si mukivan, dobro ga rašarafi i to špicom u glavu. Ugrabi ga, pošto je više od tebe da istegneš onaj tetivu dok će di ili neđe. Dok će di, dok broji pare. Jer on broji pare iz Emirata. Treba li neko da nas brani od nečega? Vi imali neko? Ova država je napanuta, gledaj. Znam da je napanuta. Vidiš da nam ne daju više izofreničari. No, mene puno će mi uprknu, ja ti opet velim, puno će svim uprknu. Ljudi, samo se nemojte šakirati, neka se gicaju. Samo ako ne obraćate pažnju na te bljuvotine, neka kažnjavaju po 700 eura. 700 ili 800? 700-800 eura. Dovoljno je to. Što se mene tiče, mene stvarno mogu punuti uprknu. Što se mene tiče, ja sam... Hoćeš i ti punu uprknu? Mama lako i numera. Ajde, ako... Ja ne čiram niko. Oli ti ga. Ajde, neka punu svim uprknu. Nikakav ni problem nije. Neka se, pomamili su se isto kao ono sinjak takneš onim
vrelom palicom. Ja ti velim koji je to nivo, to je... Bi Crnu Goru da pretvore u ono, znači u ono ruku. A što im znači to? A zato što su, imaju vjerojatno, ne znam, ili ih neko ne znam. Što im znači hoće veliki srpski svijet, Gajo. Hoće da se proteže država. Pazi ti, čovječe, čijim u što ti život prolazi. A svi ćemo biti zajedno, svi ćemo se kopati u Europu, govori jedan film. I prođe ovaj život brzo i proveo si ga histerišući, spremajući ratove, nervoze, svađe, cijeli život ti prođe, a to ovako kad tren prođe. Pa naravno. I onda te neko pita, džede, jesi li mogao drugačije? Umjesto da se širi ljubav. Jes, pa ljubav. Jesi vidio ovo ubistvo što je bilo u Beogradu, ovo je stvarno. A ne mogu ja manje sve, ja sam tebe poslušao. Ja sve manje pratim. Potpuno si upravo. Sve manje pratim, Goran. Ali čovjek mora nešto da vidi. Mi sad kad još završi sezona, vidimo. Kad studij završiš, kad diplomiraš. Sezonu završi. Kad diplomiraš. Ti si magistrirao, ja? Ti ćeš nakon ja biti. Vidim ja, fino. A ne noću da rečem čemu histerija. Na selo. Čemu 4 mjeseca i vidimo se. Čemu preuređivanje granica? Čemu nekakvo jađenje stava? Čemu ugroženost? Sve se plače nešto. Svi su nas zajebali. Nema, mi smo najbolji. Bratstvo i jedinstvo. To je bio, ta je parola. Pazi ti, nažalost je ali slušaj, drugi svjetski rat se završio 45. Poslije 15 godina su Njemci dolazili da ljetuju i poslije 20 godina su išli odavde nesretnici da rade u Njemačku, koja je sva srušena bila. Tito je vlada 45 godina, od 45. do 80. Evo, prošlo je taman toliko, mi se raspadamo, što bi rekao Petar Strugar. Pa teško smo podijeli njegovu smrt. Velim ti, drugi svjetski rat se završio, ljudi su izašli iz najkrvavijeg obračuna, toliko mrtvih i čuda i počeli su normalno da žive poslije 10 godina. Mi, evo, 40 godina i dalje se jakamo i Tito nas mrtvi svakoga ponosam pogodilo teško. Tito nas je nagradio nas. Ono nije ni bio ni Hrvat. Ne, ono je čak njegov dvojnik zadnjih 20-30 godina vlada. Sviraj klavir i rekao engleskoj kraljici, engleska kraljica je rekla kad počnu te teorije, ako je ovo bravar, ja nisam engleska kraljica, a onda je ovaj rekao iza nje, što jesi ti engleska kraljica, a? Jesi? Ako ludoga naroda na svijet nema. Volimo se. Ja ti velim da je zemlja ravna ploča, brate. Pa i zemlja je ravna ploča. Jer ovo ne može biti da je okrug. Ne bi bilo krug kao što je farmaceutska mafija hoće sve da nas pobije. Kad mi da diklofen da popijem, hoće da me čipuju. A što daju s diklofenom? Nisam nosim, popijem diklofen ponekad kad da ne bi imao probleme sa kisom. Za smirenje, Za smirenje. A, to je za smirite kosti. Jer on te smiri kosti. I hoće farmaceutska mafija da me ubije. Kako to izvode, to mi nije jasno, da ti smiri kosti. Kuva sam goveđi jezik, kraj. To je lijepo. Kuva sam ga, Boga mi, prvi put sam to radio. Odlično mi je to ispalo. Ne mogu ja nešto to. Ali ne voli to neko da jede. Ja ga volim, djeca nisu mogla da ga jedu, djeci sam ga ponudio, rekli su da je guma. A nije, nego prelijepo meso. Mislili su da je guma od ovce. Guma od ovce. Moj prijatelj, što ti djeci daješ? Okrenut se kuhanju. Kuhanje je lijepa zanimacija, sad je ribanju, buknula je priroda i sad se treba stvarno krenuti prirodi. Gledaš nekakve lijepe sportske događaje na televiziju, to smo ispričali. A njih skoro da i nema. Ignorišeš budale. To moraš, jer ako misliš da ostaneš zdrav. I vidi, znaš što je još lijepo? Rodile su se neke nove generacije, ja sam sad to vidio 21. maja, sve ok, patriotizam, ljubav, lijepo je bilo, stvarno. Ali su nekakva djeca došla koja ovi ludaci ne mogu da opjane. To je dobro. To je potpuno nova generacija, rođeni su u državu, ne znam gdje je Evropu. Pa i u Srbiji je tako, normalan svijet. A jesu, u Srbiju se bore, ali... Bore se protiv ovoga čovjeka. Ali Srbija je velika, znaš, Srbija je 10 milijuna. Ne, ali Srbiju su otrovali medijski. Mi imamo... Možeš, oni jašu počita, dragi dan, gdje i naši idu reprezenti kod one elite, kod Jovane Jeremići, kod onoga Vučićevića. Sad su se posebno upregnuli. Ali baš su našli mjesto, ja ne znam na koga ono može da bez negativnu... Dobro, ono je najgledanije, jedan. Ljudi su budale. Ta vrsta ljudi koja se prima na ono je... Punuće nam Gorane svi uprknu.
Šutra da nas porobe. Šutra. Opet će mi punut uprknu. Šutra, razumiješ, da dođu porobljivači i da budem u nekakvoj... Ja mogu reći punite mi uprknu. Normalno da si potpuno... Mogu li to da reći? Ja bih rekao punite mi u Ivo Andrić, sad, da dođe Ivo Andrić. Što bi mu rekao ja, što misliš? A ne znam, bi li njemu rekao. A bi, Ivo, brate, kao šala neka, pa mu ja rekao, poslije izvinjavam se, Nobelova nagrada, sve poštujem. On je dobio Nobelovu nagradu. Jesu mu isplatili sve pare odmah? Kome? Ivo, sigurno ih je zva i čeka, ljudi. Evo je 2 mjeseca prošlo. 2 mjeseca je prošlo, može li bar nešto Hoćete li puštiti nešto? Da se pušti. To moraš da ga pitaš. Hoćete li puštiti bar nešto? $1.000.000 je uzeo čovjek. A napisao je 5 knjiga. Evo ga mi ne vidio. Napisao je 5 knjiga, nema me zajeba $1.000.000. Ne valja to te pare. Ne. Ogromne pare. Ogromne za $1.500.000 su te pare moga se da 100 kola da kupiš. Ovaj 13. usku što je dobio. Ima li ove godine 13. usku? Dobit će opet ako mogu. Dobit će ovaj Bećir. Ne možeš preko Bećira se ne može uzeti. Ne može, 2 nagrade. To je 26. julska. Napisao je od prošle 13. julska, napisao je 17 knjiga. To ti je 26. julska nagrada. Ali ih niđe nema. Jes. Pa što mi njega diramo, mi smo ljubomorni što je on uzeo nagradu, a nije napisao knjigu. Krcka naše pare. Mene je jedino to. Već ih je potrošio, već ih je popio, ja ti garantujem. Ali krcka će pensiju. Sigurno je Mandiću rekao, ja sam popio sve ove pare, ubačio si me u mašinu. Ako Bog da i ove godine ću uzeti jednu nagradu. A dobra je atmosfera, moji dragi slušalci. O, lijepo, Crna Gora da nema čuda. Dobro, pa vidiš da je pauza pada u pravo vrijeme. Jer da palimo klimu bilo bi pakao. Smijem li ja otvoriti ova vrata ovamo? Ne mogu stvarno hodnik tamo da kupi dim, samo vrata da kupe dim. Brate, ljudi tamo spavaju. Da spavaju, ali bi bilo zanimljivo i njima da vide legende. Da vide legende kako rade. Legende. Mi smo legende. Jesi ti legend? Moji dragi slušalci. Kako ste vi? Mi vas ništa ne pitamo. Jeste li dobro? Kako je bila ova sezona? Što radite? A ljudi će ima raznih mišljenja. Sigurno ima onih koji će reći ništa novo. Sve je po starom. Sve po starom. Ima ljudi. Zašto se ne osvježi emisije nečim? Slušaju li Vojvodinu? Srbije. Ima. Kad ćeš napraviti sad tu knjigu za onu djevojku iz Zagreba? Napravi Saturn. Jesi mi Satko reka? Jesam. Bilo bi dobro da se ja zovem Satko. Satko Radunović. Satko Radunović radi. Jest. Kad ćeš, pitate ona djevojka iz Zagreba svakodnevno, u novu sezonu ne smijemo ulaziti. Da se ne objavi knjiga Veselin Gajović, Moji Luciferi. Moji Rofitani Luciferi. Ne zove se tako, ali nema veze. Kako će ti se zakljeti? Nema veze. Moje drage Drakule. Nećemo otkrivati. Sve će biti marketinški pokriveno. Što ne nazoveš knjigu Patkari? Patkari, idete ovamo. Lijepa je naša Crna. Mi ćemo jedan dan umrijeti i to da vam kažem. Misliš? 100% će organizacija umrijeti i za nas će ostati jedan ogroman rad. Bez nekog velikog traga. Bez nekog realno... Dobili smo nagradu, treba da zahvalimo fondaciji Vlažo Sredanović. Mi sticajem okolnosti nismo prisustvovali, bili su Gaja i Zonja i zbilja ta nagrada mi je... Ja sam bio u Kolašin, sam svira taj dan, uzimao par od Milana Kneževića. Milane, i to da ti kažem, mogu vratiti taj tvoj dio, pošto sam žalio što Perper plaćaju, mogu da mu vratim. Koliki je njegov dio? 7 eura. 7-8 eura. To mogu da vratim, ali ti si bio u Mostaru, ja sam bio u Kolašin. Lijepi koncert. Ja mogu da vratim ako treba. Ne, on je na Perper, nije da bukso knjige ne podližu, da bukso knjige ne padaju u taj to. Dobro. Ali je lijepo bilo, primili smo nagradu. Od fondacije čovjeka kojega cijenimo, tako da zadovoljstvo je naše. To ništa ne znači. Popijemo piće. Pošaljimo svima turu piće. Onda ima li još što da se desilo, smo zaboravili? A u Crnoj Gori... A vas da se nešto zaboravi? Uvijek se nešto zaboravi, ne bih ja opterećivao se sad Dobro, valja nešto pomenuti, pozdraviti. Ne velim da ne valja lijepo se sjetiti nekih stvari i lijepih ako ih je bilo. A je li ih bilo? Moralo ih je. Bilo ih je. Tivat Jaz je asfaltiran. Tivat Jaz je... Čestitamo. Ali nije zadnji sloj asfalta, nego... Dobro, meni je dosta prvi sloj. Ja mogu li ja da vozim po onome sloju? Jer možemo li da računamo da je put proša?
Znači, možemo da računamo da je put prošao od Budve prema Kativ. I taj ministar nije slagao, onaj Radulović. Nije ovlažilo to punjenje. Bolje radi ministarka kulture, to ti mora bolje ministarka kulture, daju se da ne mora da se miješa u rabotu. Greote, kad se ovako napravi neka svinjarija, pa mora da se oglasi, a ona se slaže, vjerovatno. Ona se vjerovatno i tim ne slaže s tim. A što znam, čim ne reaguje, Gaj? Ja ne znam što je u glavu. Čim ne reaguje, mora da se slaže. Ja ne znam da si ministar, pa red bi bio. A ne može to stati. Bio bi red. Ljudi koji dođu na vlast, to je to. Pa čim se sjedne u fotelju, gotovo. Ali ta fotelja toliko vrijedna toga svega, ne bih neke stvari radio. Pa evo, Mandić ti je pošao na proslavu 21. maja. Oni i Ole Vučurović su bili tamo. Sigurno se rekao, ćemo li tamo. Ja ne mogu tamo ići. Držat ćemo pik. Jes. Ne nego, hajde pa. Oni su jedva čekali da prođu onajdi. Tamo ti je bio Milo Đukanović, bio je Ranko Krivokapić. Je bio Zdravko Krivokapić? Vidiš, ne znam. Bili su popovi crnogorske i srpske crkve. Bili su svi. Ne, nego su se bili između sebe. Ne, no, su pili zajedno. A su pili zajedno? Ne znam. Zdravko je rekao i to je... Jesi mogao da pošalješ turu pića? Pošalji turu pića. To je pametna ideja. I to bi nekako narodne sredstvo malo umirilo. Zdravko, svaka čast, guraj tu ideju, budi ponovo premijer. Rekao je da se vrati ideja Amfilohijeva iz 2006. da se zove pravoslavna crkva u Crnoj Gori. Da, to... I riješio si problem. Hoćemo li tako? Hoćemo. Kupi apostole liše Vesne Bratić. Ne, Vesna bi moči iskopala zbog toga. Sad bi ti oči iskopala zbog toga. Znači, liše nje, kupi apostole, premijer si, idemo s prođenje te ideje. Tako je, mi ćemo glasati za tebe, postavit ćemo... Hoće li biti on sad na nekakvoj poslaničkoj listi? A on bi treba da bude... Postavit ćemo te za... I vratit ćemo onu fresku što su je prekrečili. Jesu li prekrečili fresku u hramu? Jesu, prekrečili su gdje je Zdravko na njih. Ako je krečio, no? Ono je bio neko iz srpske crkve. Pa to je Zdravko. Nadležni moler. Ko je, znači, kome reču, oni prekrećuju. Kako se to... Pop dođe i reče, majstore, i koliko ovdje kvadrata i koliko ti uzimaš, no ti ne možeš majstora naći, čovječe. Može majstora. Ne možeš u Crnu Goru majstora. Zavodu naći. A da mu vjeruješ. Ne, nikoga ne možeš naći, Gaj. Nikoga. Majstori. Znači zoveš po 100 ljudi i svako ima Ja sam zvao limare nekakve, zajeba me, to sam rekao prošle godine, jedan naš cetinjanje, nije mi milo to pomenjati, ali me zajeba čovjek, što da radim. Onda sam zvao nekakve limare iz Bijeloga Polja. 6 puta su mi obećali da će doći za 5 dana. Ja rekao li doći, ako nećeš nemoj mi, dolazimo sljedeće nedjelje, smo na Cetinje, javljam ti se. Kako tada, 5 ili 6 puta, da ne lažem se. I onda si ti krenuo i popravljati. Ma nisam, nekako ću ga popraviti, punućem. Ti nema vode, možeš izdržati. Ja sam radio nešto ko stana, vidiš, ja imam pozitivno iskustvo s majstorom. Pa dobro, imam ja s nekim majstorima. Pa to ti velim, s nekim majstorima koji su mi drugovi. Ja imam s majstorima koji su mi drugovi. Ti kad pogledaš ga u oči, on mora to da napravi. Pošteno, sve na riječ. Isto, i ja koji su mi drugovi. Ali sve kako treba. Dobro, ima normalni. Ima normalni. Ali ovi, recimo, što mi se ne javljaju i ljudi iz Bijeloga Polja. Javit će ti se možda ove neđelje. Možda si bio telefon. Jedini način je da s drugovima radiš, da ti drugovi... Ali drugovi ti neki ne znaju to da radi. Dobro, ali ovi koji znaju, oni su super. Ne znam, sad ću još nešto da joj rečem. Pojeo sam noćas biftek. Sad prije 15 minuta. Što to pričaš? Onaj krvavi biftek. Znači ti ćeš da variš svu noć na čas. To ti je loše, brate, da radiš po noći to da... A što ću ga, takav je nekakvi metabolizam. A želio si bio nešto sam da u predstavu i onda sam pošao i jeo. Ja mene odere glad. Jesi, gledaš nešto vegetarijansko. Pa jesam. Bilo je kartolice uz to, bilo je nekakvih tikvica, bilo je stvarno po kila mesa. Krvavoga. Gdje da moga bi sad, ali će me kap odjednom. Da valjamo ruke. Ali bih se moga... Sad ćemo mi kad napravimo pauzu za muziku. Jer ja ne vjerujem da ima... Jer ja ne vjerujem da ima momka koji ne može ići po kilo. Pa nema momka koji ne može ići kilo oku mesa. Razumiješ? Toga nema. Da radimo do 2 sata, ja ću onda da vozim, pa ću dođem kući da radimo ko živoga. Ovo je rudarski posao. I onda moraš oko kokošaka da radi. Kokoške i mačke, mora mačke kokoškama da nahrani. Bez zajebanci, ljudi ne cijene ovaj posao koji mi radimo dovoljno.
Ne. Ovo je rudarska rabota. Da je nama ovdje i vruće. U 2 sata treba se visprankađao da ti koncentracija, a ne može ti biti stalno koncentracija. A vas dvojica niste ništa večerali? Svataš? Ja nisam recimo ništa jeo. Što si ti jeo? Ja sam izio pola tegle sira sam izio. To je isto lijepo. Masnoga, crnoga. Masnoga. Crni sir onaj crni sir najgori. Sa cipinom onom bojom. A ti ne večeraš, Gor? Ne, ja sam ručak kasno, recimo oko 6. To što časi, to nije ručak, to je bužina. I to nešto povrće neko sa šampinjonima, fino. Povrće sa šampinjonima. Povrće, šampinjoni, miješano povrće. Ono će da živi 100 godina. Hoće. Sve misli da je ako to što jede ka krava, da će jadan, uzmi, pojedi pljeskavicu. Neko će te napanut da možeš odgovoriti da se pobiješ. Rečeš, evo od ovoga mi. Ja ću da vičem ako me neko napadne. A gdje je da se opasen, ti lud? Lud kada struje. Ti jesi lud, kad te dira ti izmija. Jesam lud, što? A što? Jedno ga zonjo kija, njega pole nagradi, znaš. On je lizijeran, ima nekakvi organizam, njemu je organizam... Kako se zvalo ono što si ti stavlja u krv, ono što je ono bilo prošle godine? Koje je u krv? Ono nekakve... Trave. Evo ga, vidi, patila ga alergija. Jesu. Da komine zonje ove godine. Koje je u krv, što je stavlja, evo travu nekakvu, što sam... Nije se, brate, no nekakve tablete, nekakva injekcije, nekakve... Da, sjeti, helustrobin. Je li to helustrobin? Helustrobin, to je bilo za kao nekakvo obnavljanje. Ili uzmi ovaj helustrobin, ovo ti... Treba ti, jesi uzimao ono? Kako nisi? Mi smo da stari ljudi, treba se oporavljamo. Kako nisam, ja pa goram. Ja uzimam još one providne, one kuglice, ona omega 3. Uzmem po šaku i popijem ono. Ono treba piti ono. Ono kao bombone. Onda se pomadama. Film jedemo, pijemo ono. Treba se pomadama. Ne znam što je ono. Mazat po glavi i po noga. Ono odlično. Ono je riblje uvo, ja? Jes, riblje uvo. Ali možeš stvarno se popije. popije. Ono ti ufate ribu i sjede. Majko, kao loptica skočica. Jes, sjede ribu i prosputi ono ulje u ono, a od čega ona guma? Ono samo da drži od kondomi. Samo da drži. Jes, ono ti zategnuti kondom za želudac. Da može da drži. Jes. Ja ne znam od čega ono napravilo, nije ono loš. Kako? Onda što još ima? Nego je skupo nađao. Je, ono je baš skupo. Ja bih da to ima u prodavnicu, to bi trebalo u konzerve staviti. To bi trebalo mjesto sardina staviš u konzervu, otvoriš i popiješ. Ja isto ono volim. Dobro je ono, ali ja ono ne osjećam. Ja ono daje djeci sad radi igra ali se desi neka, ne znam desi li ti se, hoćeš da podrigneš od onoga. Da, imaš osjećaj, imaš osjećaj da su riblji restoran. Izvačaš ribu. Isto, kad podrigneš od onoga, jeo si li bijelog luka. Eno kao si riblji restoran. Je to marinada neka. Gaj voli ribu. Gaj voli bijelu ribu. On glavu voli. On se na ribu hrani. I srče se glave. On jede oči od krapa. Oči od krapa. To mu je najmilije da ih usmrka. I kondome od stiropola. Kondome od stiropola i oči od krapa. Pa ima sam ja jednog dobroga prijatelja koji je volio glavu od krapa i gleda sam oči kako jede. Da. Znači, to veli najslađe, samo treba da zažmuri. Ne bih ono proba, znači... A jezik jede ovamo, a ne može oči. Dobro, jezik je normalni... On jede jezik od teleta. Jezik ima teksturu. Ali oči ne... Ja i mozak volim da jedem. Ja ne mogu isto. Voliš mozak, ja? A volim mozak, ali neka mi reče neko da je mozak. A no, što će ti reći da je pljeska? Nešto drugo. Mozak, brate, vidiš ga kako izgleda. Kačamak, ovo ti je kačamak. I kako se razlači. Kačamak od teleta, greo te kakvi je čovjek, kakvi smo mi predatori. Užas, pi. Dobro je, Lijepa Crna Gora, idemo. Ovo je Lijepa Cetinska. Lijepa Cetinska priča. I Cetinska priča. Ovo je neka Lijepa Cetinska priča u Podgoričkoj noći. Jeste, toplo je ovdje, već ljeto počelo je, bote. Volim. Podgorica je direktno ušla u ljeto. Da. Ovdje je već vruće. Baš je vruće. Hoće li otvori to? Ali ćemo ljudi vide legende kad prođu sad. Ali misliš da će neko da nam govori, evo ih one legende. Ove godine niko nam donio nije da obidemo. Dobro, sad ću ti reći. Tiša bi nam poslala. Ali neće ove godine. Slali su ljudi, no smo mi odbijali. Vi ste se najeli onoga meda, jesi zio onaj med? Smo dobili. Med je vrhunski, to moram da kažem. Vrhunski, uzeć opet. Imam čovjeku broj. Dobro, ćemo malo da zasviramo pa da nastavljamo kasnije. Ajde.
You may not have all you want. Čovjek. Nema ništa u slušalicama, moji dragi slušalci. Kako da radimo ovako? Kako da radim, Gajo? A? Tako, pričaj ti dok te nema. Zonjo, ima li nas u program? A ima li muzike neke ispod? Nema. Vidiš ti, ja sam se to odvikao od toga. Što sam htio da kažem? Dragi slušalci, mi ovu emisiju nastavljamo kao da nije ni počela. A sa nama je večeras naša draga gošća Ružica Kralj, jedna od najpoznatijih i najtraženih astronumerologiškinja u regionu, kako sam ovo rekao. Ružice, dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu, hvala puno. I da pozdravim sve drage Crnogorce, ja često to ponovim i gde god i gostim kažem, niti manje zemlje, niti lepših ljudi kao u Crnoj Gori. Moram da ste mene svičali. Hvala vam, a dobro. Hvala puno. A dobro, lijepi su ljudi generalno, ja mislim. Lijepi. Pa da vam kažem nešto, Crnogorci su po meni jako specifični kao narod. Kod njih je sve ili, nema sredine. Ili kažu dobri, ili kažu loši. Da. Ili znači lepi ili ružni. Da. A dobro, Ružice, recite. Ali ja uvijek kažem, ja sam ranije gostovala davno, pred nekih 20 godina na vašoj televiziji Blue Moon, bila čest gost, ali pošto sada su sve ove mreže promenile život i sve to, tako da nekad nemam vremena da dođem. Sve se promijenilo. Jako dobro prošlo, jako sam dobro prolazila dole, jer stvarno su ljudi toliko bili ljubazni, dobri, jedan narod koji dosta emotivan, srčan, napaćen, ali sad kako mi živimo u ovom periodu tranzicije, gde je sad jedno veliko duhovno čišćenje, pogotovo od 2025. do 2028. i veliki rat tih duhovnih nekih prosvjećenja, nećemo moći tako lako da se svi pronađemo, svi ćemo se osjećati malo da smo izgubljeni. A kakve su to duhovne sile, kakvi su to ratovi sad? Koje mi, možemo li mi da... Sada se vodi taj duhovno-verski rat, evo počeo od same Amerike, Irana i svega, najstarije zemlje na svijetu je sama Iran. Znači kad je krenuo taj duhovno-verski rat, tu je jedno veliko čišćenje. Znači ja kažem, ko se snaći će se, a ko nije brz i spretan, ostaće na peronu. Znači što pre se ukačite u brzi voz, pričate, shvatiti suštinu života. Treba odmah uzeti toalet papira. Ali nije to lako ući u sve to, zato što morate stvarno biti isključivo, prvo pre svega duhovno mnogo jaki, dosta da znate neka pravila što se tiče duhovnosti, ali ne, ljudi su jadni u zabludu. Tu smo tanki, pravo da vam kažemo, poneko od nas je, tu smo tanki. Kako ta duhovnost? Pa nema da vam kažem, nema nekih verskih učitelja da to objasne narodu. A gdje su ti ljudi? Da, i onda kad kažu ljudi idu kod sveštenika, sveštenik ne može jedan na ne znam koliko stotina ljudi. Ne može da obradi toliko stranaka. Tačno, a toliko je taj duhovni svet sada u nekom tom disbalansu da se osjećamo kao u toj tranziciji. Sadam ti je rekao. I kad je sad tranzicija, onda je to mnogo teško, a to je sve do 2028. I onda su ljudi jako napeti, nervozni. A što će biti 2028. Dušice? Pa tu je Dužice. Pardon, tu se završava taj duhovno-verski rat, ali posle 2028. do 2033. opet jedno novo doba, razotkrivanje svih tajni na zemlji, otvaranje nekih portala, razotkrivanje nekih tajni van zemlje, da postoje drugi životi, druge sile, druge energije, druga bića. Pa kako ćemo mi to s ovolikim platama i ovakvim zdravljem? Pa znate kako, ja kažem, stvarno mora čovjek da bude toliko inteligentan i pre svega jak. Ja mislim da treba đavo od ovoga interneta treba uključiti. Ali znate šta je problem, treba čovjek da bude duhovno jaka, ne samo... Evo, ne možemo čoča od Gorana da čujemo što ćete da reći. Ne, nego sam mi padne na pamet, nećete vi zaboraviti, nego mi stvarno padne na pamet ovoga đavo od ovoga interneta da kupim.
Pa, znate kako, đavo je svud oko nas. Jeste. 13. Anđeo je Lucifer koji zavladao zemaljskom kuglom. I on je napravio taj svet gde mi svi volimo luksus. A vlada li sad trenutno po vama Lucifer? Ja kažem na zemlji uvek pakao, ljudi to ne kapiraju. Raj je nešto drugo, do raja dok zaslužimo, rodit ćemo se još mnogo puta, ali ovdje je neki pakao, ali nije to tako strašan pakao kako ljudi to nekad kažu, jao pakao. Ovo je pakao, može lepo da se da se živi, može lipo se živi, dobro, ako neko radi 2-3 posla. Treba znati i treba stvarno, što ja kažem, trenirati mozak, a ne mišiće. A kod nas ljudi ne treniraju mozak. Kako Ružice trenirati mozak? Kako? Da li je to... moram da objasnim. Evo prvi put sad kod vas. Evo javno, prvi put. Ekskluziva znači. Ekskluzivu imamo za zadnju emisiju. Kućeš ljepše. Znači kad ljudi kažu, kao stalno pričaju, slušate ljude, imam strahove, plašim se, bojim se svega, brinem o svemu, nije mi dobro u životu. To su sve negativne informacije. Da bi se stopirali vaše te misli loše i negativne, samo sebi kažete u glavi. Ako ne možete u glavi, kažete na glas stop, ne želim da mislim o tim negativnim stvarima. Život je lep, hvala Gospodu Bogu na današnjem danu. Dobro. I hvala Gospodu Bogu na ovom zemaljskom životu i hvala mami i tati što su mi dali ovaj život. I tu zaustavljate svu negativnu energiju. I ako se nervozi na ulici, stopirate mozak. Kako stopirate tako negativnu informaciju, tako vaš mozak napreduje, ide ka boljem, ne ide više u tu minus fazu. A ljudi kad se sažive sa negativnom energijom, oni ostanu negde zaleđeni i onda kaže kao jedan dođe čovek ili žena i ponese mi život. Zaleđeni brod. A Dušice, ovo moram da vas pitam. Da li možemo isto tako kad naiđe dosadan prijatelj koji nam priča o nekakvim strujnim kolima ili... Isto recimo, to naglas da se priča. Da mu kažemo samo stop. Uvek stop. Verujte, stop je najbitniji znak u životu. U svemu kad mislite da nešto ne treba dalje, samo kažete stop. I tu stečete sve. I prelazite na drugu temu. Čim pređete na drugu temu, vi ste isekli put. Ne dajete duhovnu hranu toj temi o kojoj ste mislili, pričali, o čemu ste radili. Znači, slažete se. Duhovna hrana je mnogo specifična. Zato ljudi danas kaže svi su gladni, svi su nekada ne toga da vole da jedu. A možemo da testiramo ovo, mislim, evo ja ću sad nešto da govorim, ako mi neko kolega kaže stop, ja ću da stavim. Ajde da probamo. Evo, mislim, ja da vas pozdravim. Stop. Ja da vas pozdravim. Ne, rekao sam stop. Stop, ovo je fenomenal. Može li, a recimo sad ovako, da li možemo i da se našalimo, recimo s prelijepom curom ili s prelijepim momkom? Naravno. Može. Uvijek možemo da se našalimo. Ne, nego ću kažem i krenemo, pođemo u stanu smo, pijemo dobro vino i ona krene da nas ljubi i mi kao i šale kažemo stop. Pa i to možemo, zašto možemo, to je lepa šala. Pa lepa šala, ali će ona da stane i tu će Dobro, možda nije u svakoj situaciji. A mogu li ja policajcu, recimo na čas ako me zaustavi policajac, ja vozim i kažem, molim vas vaša dokumenta, stop. Pa zbunit ćete ga. Ne da ću... Može da doda, stop policija. Znate što, imamo ovaj summit u Tivtu. Znači, to je kao evropski, bit će strašan sam. Biće da se jede, znači ima da se što poželiš da jedeš. Da li može naš predsjednik, Jakov Milatović, kada dođe vaš predsjednik Aleksandar Vučić, nešto da mu priča, da mu kaže stop? A možda iz neke njihove dobrote, ali možda nisu čuli ovu našu priču. A može li u sebe da kaže stop, pa da isto radi? Stop. Dobro, to je lijepo. Sve je moguće. Bilo koga da zaustavi. A za vas kao Crnu Goru, vi ste u znaku lava, vi ste narod koji je po prirodi pompezan, voli ekskluzivu, voli nešto novo, voli da bude prvi, voli neki vaši pomoćni gradovi, sve što blizu mora, je u znaku riba. Tako da ste vi specifični kao narod. A ribe su bile do marta ove godine u jednom karmičkom dugu zadnjih, da kažem, 9 godina odrađivale neku karmu, tako da vi ste imali neku karmu. To je Gajo, evo sam ja, on je karmički dug imao. Sad sam to sve završio. Ali da vam kažem jedno, još 3 godine do 2028. A nemo još 3 godine. Onda preokret u Crnoj Gori. A to u Crnoj Gori, da. U Crnoj Gori od 2028. novo doba. A znam li se otvaraju onda te tajne? Mi ćemo poluđeti. Novi procvat.
Kakve tajne se otvaraju ovo na zemlji i mimo zemlje? Mnoge tajne će se otvoriti delimično, jedan deo sad malo, ali posle 2028. do 2033. To je ovako udar i tu će biti raznih ekskluziva. Ovo je sad samo priprema. Ovo sad malo ponekad bombarduju po nešto. A kakva recimo ekskluziva? Jel imate vi kao neko koji je prisutan i sa ove i sa one strane neku napomenu, neku kratku napomenu? Da li će se vanzemaljci pojaviti? Pa, gledajte kako, ja sam 2011. u jednom čuvenom časopisu, imam taj časopis kod sebe Magična zona, rekla da će se pojaviti novi kontinent koji je blizu Amerike, koji je sav u zlatu. I kad bi Amerikanci jednim delom imali potop tog nekog dela svog kontinenta, zbog okeana naravno, za njih se ne sekiramo, oni će preći na taj drugi kontinent. Oni će preživjeti. A onda sam dobila informacije od drugih mojih klijenata raznih koji su upućeni, koji se bave tako nekom naukom i to baš u prošloj i u ovoj godini da taj kontinent već postoji i da Amerika priprema to da obelodani tamo 2028. 2033. A to sam rekla 2011. I tad su rekli svi da nisam možda normalno zašto to pričam. A vanzemaljci kao vanzemaljci ne postoje, samo vanzemaljci klasični kakve mi zamišljamo. Kakve mi znamo. Vanzemaljci su, vanzemaljci ima nekoliko vrsta. Koje su to vrste vanzemaljaca? Ko mi sve pripadamo, vanzemaljci mi pripadamo, imate tu i plejađane, imate Arturijanci, imate razne vanzemaljce. A gdje žive oni? Neku karakternu osobinu, mi ljudi imamo karakterne osobine vanzemaljaca. I onda kad kažu da oni nisu učestvovali u našem stvaranju, ja kažem da su učestvovali, to su posebna bića. Mi zovemo vanzemaljci, ali oni će imati drugo neko ime. Ali to je paralelni svet. Zašto sam rekla i ovo? Da od 2028. do 2033. Ko kupi stan u Kairu, u Kairu, moći će da gleda i da prisustuje gledanje u taj paralelni svet i u te portale. Znači, tu će se otkriti neke tajne da postoje drugi svetovi. A koliko je kvadrat stana u Kairu sad? Sada kažu da je 1000 eura. A ja kažem, a da će tada biti milionski stan cenjen. Znači, to nije stančiću 30 kvadrata. 1000 eura kvadrat. 1000, to nije mnogo. A jedan dana će biti multibogat čovjek ko kupi stan baš u Kairu u Egiptu. Mada i ceo Egipat će se transformisati u nešto novo, zato što smo mi kao narod potekli iz Egipta i mi po Mojsiju, po Bibliji, po svemu mi mora kada da se vratimo, kažu, u Egipat. A ta energija je specifična i naravno da tu ima neke istine. I nema će klimatski to prijat kad se vrati. Tamo nema snijega. Tamo je posebna energija. Drugačija. Ali kako možemo uzeti stan u Kairu, treba li se prijavljujemo u MUP tamo? Ništa to nije, kažu, ni komplikovano. Ja sam posle upoznala razne ljude koji su rekli da su kupili već samo stanove, da to je težak luksus koji se pravi da će biti kao što ja kažem Dubai, kao sada Dubai. Ja bih to da možda uzmemo nešto 30 kvadrata pa da ga izdajemo do toga. Možda će Velje Brdo biti u Kairu. Mi imamo jedan stan mali u Porto Montenegru. I mi bi mogli to da zamijenimo, recimo, za stan u Kairu. Uz doplatu, naravno. Da nam se doplati. A sad je vreme, ali ljudi, kad ja to pričam, oni kažu, ma kakav Egipat, ljudi imaju malo i kompleks. Ma ljudi stvari. Ne znaju oni to. Ljudi neće, kad kažete Egipat, za njih to ni slučajno, ali kad kažete Dubai ili nešto kao tako mondensko, oni to drugačije gledaju. Mene to ne zanima. To tako baš. Ako mogu da dobijem pogled na portal, ja stvarno sam spreman za ulaganje. A dobro, može li neđe drugo po Egiptu, da nije samo Kairo? Pa i Hurgada, isto, ali Kairo će biti glavni centar tih zbivanja, tog pokazivanja drugog paralelnog sveta. Oni će biti na pjenu od portala. Naravno, ali ja opet kažem, i ljudi koji to budu tamo kupili, oni su verovatno odabrani već negde i to je s razlogom da je neko to kupi odabrani kao duša. A znam, znate što je mene strah, Ružice, da kako kometa ne zjukne. Pa kometa neće, da vam kažem jedno, kad ljudi kažu bit će smak sveta, ja ne vidim taj smak sveta. Ma ne, u Kairo ne bih volio niđe, no možda i toga portala. Tamo tek neće, pa to su jako velike sile i energije. Da malo pojasnimo, a što portal sve će da omogući? On pokazuje taj drugi paralelni svet, da ne postoji samo zemlje i ljudi na zemlji, nego i druge civilizacije. A na koji način to pokazuje? Pa pokazuje, bit će kao otvoren svet, da se to može vidjeti. Hoće li se moći
proći ili tako popit piće. Pa da vam kažem, određeni ljudi će imati dopust od samog, ja kažem Gospoda Boga, da to mogu da se suoče sa tim i da vide. Znači to će biti tako jasno vidljivo, a smatram da će onda svi hrliti tamo da to vidi i da dožive. To će biti kao neka izložba vanzemaljaca. Naravno, izložba svega, ne samih vanzemaljaca. Da li će oni znati da mi njih gledamo i to? Kako ćemo mi komunicirati? Kako gledaju odavno, tako da mi smo samo zamrčići. A što ako im padne na pamet da prođu kroz portali, da nas unište? Niko nas ne može da uništi, mi kao narod na zemlji, mi smo jedini uništitelji sami sebe, mi jedino možemo sami sebe. Mogu li njemu da slome naočare? Može da kroz portal da mi slomi naočare, a ja da mu ništa ne mogu. Ja bih, pravo da vam kažem, minirao portale za svaki slučaj, da možemo da ih dignemo u određenom trenutku u vazduh. Mene je strah da ljudi će pokvariti to. I ja pođem recimo... Počet ćemo da škrkamo. Ja ako uđem u portal... Ljudi će konačno da dobiju jednu drugačiju frekvenciju u mozgu i jednu drugačiju duhovnu inteligenciju, tako da to će biti jako drugačije. I mislim da će se ljudi promeniti na bolje posle svega. Shvatit će da život nije kao što je bio do sada predodređen na samo jelo, piće i život od dana za sutra. Drugo, to je potpuno druga dimenzija, tada uopšte nećemo plaćati mobilne telefone. A dobro, ovo da vas pitam, kakve su vanzemaljke ovako, su zgodne? Pa da vam kažem, postoje vanzemaljci koji su lepi, koji su ružni. Plejađani su lepi, na primjer, koji su prelepi. Vanzemaljce od kojih mi potičemo, koji rade na tu fizičku energiju, na to da bude narod prelep. A imate zato i ove druge koji su jako... A kako se zovu ovi lijepi vanzemaljci? Da ih tražimo po internetu. Pa imate tu razni akturijanci, plejađane, imate razne vanzemaljce. Sad ja sam pričala na tu temu u jednom časopisu, opisala sve te vrste vanzemaljaca po karakteru i po svemu. Sad nisam pripremila taj tekst da ovdje mogu da o svemu tome pričam. Ali verujte da je to jako zanimljivo. Po čemu se oni zovu plejađani? Jer se plejađani... oni imaju svoj naziv, ali verujte, to je nešto drugo. A koji mi dao taj naziv? Kako mi znamo da... Ja mislim da ljudi su sami po sebi još od nastanka sveta napravili neke priče i neka imena o vanzemaljcima i to se sad sprovodi kao tako. Ali to će sve dobiti drugu dimenziju tamo od 2033. kad se te tajne otkriju pa nadalje. A posle ćemo imati najveći rat od 2033. do 2080. sa 50 godina veštačkom inteligencijom. Od 2033. Svaka kuća, svaki čovjek će imati po jednog robota i moći ćemo da kupimo robota kao kad kupimo mobilni telefon, tako da sprema se jedan veliki, da kažem, najveći ratovi će biti sa robotima, ne sa ljudima. A možemo li ih mi da ih pogasimo? Pa to je problem, robote nećemo moći da isključimo, pa će tu biti problem na zemaljskoj kugli. Ti roboti će biti ako mu ukineš glavu da on isto radi. Može li da se uspe voda na njega? Tu ne pomoće ni voda, ni zemljotresi, ništa. Mora postojati. Ali da vam kažem jedno, produžit će se ljudski vek od 2033. do pa tih narednih 50 godina. Ljudski vek će se produžiti, zato će ljudi moći da zamene neke delove u svom telu. Jer će se doći do takvog leka gdje će čovjek moći da sebi promeni bubreg, srce, sada to jeste, da postoji A znam, ali će biti opet, sirotinja će loše djelove uzimati. Pa ja ne mislim da će, tu će se traži. Neće više biti kao što je do sada ogromna razlika bogataših i siromašnih. Pa ja mislim kako će uvesti ove kartice i da malo smanje taj papirni novac, da neće moći više da bude... Kod nas je to proces koji će trajati dugo, jer mi ćemo sigurno da zovemo pa da pitamo da nemaš brate bubreg. Nećemo se ne bar da pest. Polovni bubreg, pošto ti je to? A dobro, recite mi ovo, možemo li mi robota da šokiramo magnetom? Pa nažalost ne znam kako će veliki magnet kao sad zastruju. Se suprotstavi nekom robotu, zato što toliko robota biti na zemlji, ja kažem to će biti čitava vojska. Ja ne znam kako će ljudi sa robotima da se izbori, jer roboti će biti jako inteligentni. Nadprosječna bića u odnosu na čovjeka. Možda pse na kući spavaju ili oni? Treba ih na spavanje treba ih ugasiti na spavanje. To je problem. Kako da ih uspavate? A dobro, da li može recimo medom?
da se robot izmaže medom i on ne može da ga onda nekom lepom reći, a možda i onom top što ja kažem. Robot ne može da radi kad mu je med. Preslatko mu je. Nije, nego se lijepi I lijepi si, rasteže si i osa bi ga napale i razurali bi ga. Biće raznih situacija novih na zemlji, ali jako interesantnih. A da li će moći recimo da budu mobilne košnice za pčele? Da se zovu, da pričaju na mobilne košnice. Kao Viber. Kao robot, da on ide sama. Robot Viber. Košnica sama. To za sada ne vidim, ali sve je moguće. A osjećaju li konji da postoje vanzemaljci? Šta ste rekli, da li konji osjećaju da postoje prejarđani? A ja mislim da svi ljudi i konji i ljudi koji su nadprosječno inteligentni imaju te osjećaje da neke postoje druga bića i da nešto postoji drugačije. Dobro, kako će zažati to životinje greote? A kako će... A što će moraju se da. Ne, nema tu problema, svi će da prežive. Ko njih pita u ostalom, je li tako? Tačno, mi smo ovdje glazda. A da li će roboti imati pse? Svoje kućne ljubimce? Male robote pse. Sve će biti. Sve. A da li će biti malih robota mačaka? Da se ne bavi neće? Pa to ne verujem, mislim da će biti samo roboti kao... Ali mene ovo interesuje, kad roboti zavladaju svijetom, da li će imati bolnice njihove robotske? Gdje će načelnik da bude robot. Gdje će oni bukvalno biti koji operiti ljude i primaju ljude na lečenje. Doktori roboti će da komentarišu ima semenog robota jutros na grđenje bio. Hoće li oni biti bolesni od nečega? Otvorio sam ga i zatvorio sam. Nema njima kraj ne postoji. Znači zato je problem kako, nema, to je beskrajno, nešto, to energiju njihovo tako da... A robot koji se sad napravi, on može da živi kao Mojsi. Kao Mojsi. Znaš, kako je to li Marija? Naravno. Ali opet, znate kako ide to novo doba, uvek će se izmisliti nešto novo što je u kontra tom. Tako da... Stavno. Dobro, a ovo me interesuje, da li roboti će morati da imaju grobobran? Male grobobrane da ih ne ubija struja. Morat će, uzemljenje će nekom morat da ima, jer ako su može grom da ga razbuci. Može da ih prospe grom, jedan grom da pobije pleme ako naprave neki veštački grom pa da tako nešto odradi. Jer on mora imati gromobran. Mora mali bar. Verovatno će nešto da uradi na I ne smije kad je kiša i kad je vreda telefon smije da koristi. Pa da vam kažem jedno, slušajte kako, s jedne strane roboti će nama doneti dobro, zato što vidite kad ljudi stare sada, deca odlaze, deca neće da gledaju svoje roditelje, gledaju svi samo sebe, ljudi nema s kim da žive, ko će da ih služi? Pa samo neki robot. Mora ide da nesi drva konju. Kupite nekog robota i imate robota slugu. Šta će drugo da radite? Jednu mačku kupite zbog negativne energije. Koliko bi trebalo robota da imamo u kuću? Čiste negativne energije. Pa tako će imati jednog robota slugu, kao što ima jedan mobilni telefon. I jednu mačku zbog negativne energije. Ali ćemo mi za početak imati robote dizele iz Njemačke. Mi ćemo... Znači ove slabije koje Njemci tamo i služe. Ja mislim da će svi roboti biti istine. Nećemo mi imati Imaćemo mi dosta problema, iz početka bit će ona ta govna ne rade 2-3. Polovne, mi ćemo imati polovne robote. Polovni roboti, to nema. Idem za njega u Švedsku, vozila ga je baba pomoć. Tako da će da bude to sve novo. Nema polovno ništa. Znači, ti će roboti biti svuda isti, bilo gdje u svijetu. A nema šanse, Japanci će imati... na neki viši nivo, nećemo otići u prošlost. Nije prošlo vreme drugog svjetskog rata. Ali reci mi majku mu jebe, on će li se kopati gdje ti roboti? To ne znam, to ne mogu da znam. A da li će zloupotrebljavati ljudi robote u smislu da ih zlostavljaju? Da ga seksualno zlostavljaju? A da vam kažem jedno, ništa me ne bih iznenadilo, ali šiba robota. Pošto će oni biti iznad svakog čoveka po inteligenciji, tako da ne verujem da će moći baš tako lako. Boga mi će moći. Da uđem u familiju, vidim Miško pojaha robota. Što radiš, Miško? Što radiš? Uzme fino bormašin i probuši rupu na robota. Pa da vam kažem kako ljubavi sad nema, kako je ljubav trenutno u nekom zatišju, morat će ljudi da imaju robota kao partnera. Robota seksualca. Da, bit će svašta. Dobro, nije to loše sa njima. Oni se hranili kako se roboti hrane. Na granule. Granule za robote. Imaju svilja granule za robote. Inteligencijom. Da. A dobro, mene onda interesuje, ako budu roboti, mogu li roboti da nas sahranjuju?
Da primaju saučešće, recimo, kad čovjek umre da pođe izjavi saučešće, sve roboti stoje tamo. Sve biti predato njima više u ruke i oni će bukvalno preuzeti veći deo našeg života. Robot da ga zaleleči. A vidite da su u Americi izmislili robota koji može da rodi bebu i košta $11,000, tako da... Koju bebu rađa? Robot bebu. Samsung. Bebu robota malo. Tako da. Rađaće i decu, tako da žene koji imaju problem sa trudnoćom ili neće da rađaju decu u nekim kasnim godinama, kupe robota i za $11,000 i reše problem. A to nije neke pare, to je Škoda Octavia polovna. To je normalno. Sad ovaj naš narod, kako svuda, ja kažem, novca ima narod. Za toliko bi se čovjek mogao zaklati. On nije skupa, stvarno. Dobro je to. Ružice, mislim, mi nismo ni načeli ovu temu, a vrijeme je već procudjalo. Znači, ostaje nam da vam se zahvalimo na zaista lijepom, inspirativnom razgovoru, ali bih ja ostavio za sljedeću sezonu da nam kažete nešto o tim otkrićima koja će se desiti. Hoćemo li se čuti? Hoću, onda ćemo to detaljno, ovo je samo malo da zainteresujemo ljude. Kao uvod. Tako je. Mnogo vam hvala, hvala za izdvojeno vrijeme, hvala za ove informacije koje ste podijelili s nama. Eto, budite nam zdravi, veseli i da se čujemo. Hvala puno i veliki pozdrav i za vas i za sve Crnogorce. Zdravo nam bili, hvala, prijatno. Hvala vam, prijatno. Poštovani slušalci, posljednja je emisija ove sezone Shatarenje. Poštovani obredi, poštovani... Neko mi je dao nekakvu vodu... Samo da najavim, gospodo struhari, moja draga goste, dobro večer, dobro mi došli, hvala vam što ovu posljednju emisiju trošite sa nama. Dobro večer i... Nije bilo lako doći. Konj nam je krepao, da oprostite, na pola puta. I jahali ste na brata. Jahao sam na brata jer on jednostavno ne može bez vas, bez mene, a ja nisam bio skopac taj da idem na noge. Vas je brat jahao. Kako ste izdržali put? Misliš da je na mene jahao? On tvrdi da je jahao na vas. Ovaj dio što sam ja... Nijeste bili jahani. Jahao je stvarno, ali nije puno. Onda je došao nekakvi s autobusom i prebačio. Da, vi ste išli dalje pješke. Da, on je, jer on ne podnosi vožnju, baš ne podnosi. Povraća mu se, pogotovo kad na točak sjedi i onda od tada više ne idem, zato idemo konjem, nego eto nesreće zaklaga zmije na pol puta i krepa. Je krepao vaš brat ili konj? Ne, konj je nešto. Krepa njemu na ruke. Ja sam probao da ga... To je vaš konj, omiljeni, oborc. Krepa mu na ruke. Vi ste ga držali, tješili, izdrži oborce. Ja sam ga držao koliko sam mogao, on je inače jači bio od mene, 2, 3, 4, 5 kila, nije ni važno, ali mi je na glavu izgleda izdahnuo. I šta vam je rekao? Zagonio se, Boga mi, i da mu prekrati muke, da ga prikolje ili da gubi iz pištolja. Ja rekao, nemoj to da... To nam je oborc, daš. Nemoj oborc, znaš, neka skonča tako. Ja sam samo rekao... On je plakao, suze idu u njemu, suze idu u vama. Pričala mi je žena koja je prolazila, vidi, kaže, plače čovjek, plače konj. Plače konj, ubija. Pa to se tako desilo, iz ljubavi prema konju ja sam imao te nagode da im izlaze suze, nije nikakav problem, a on je to tako doživio i zamolio me da se zamonašite. Zamolio me da mu kažem da može da ode sa anđelima, ja sam mu rekao idi polako, on se nasmijao i otišao. I vi ste obećali njemu da ćete da se zamonašite, da više nikad nećete nijednog konja pogledati. Pa sad poslije ovog stvarno oborda koje sam imao ne želim više nijednog konja. Stvarno, evo sad ću da potpišem, ima papir, evo papir da potpišete da nećete više ni na jednog konja. Ipak potpiši zbog formalnopravnih procedura. Evo ja ću. Vi ste konja ostavili pored puta tu pazite, sada raspada jednoga ptice. Pa u tome jeste kvar, čar ove priče, jer tu nastaje obrt. Mi, kada smo odmakli, Boga mi, pa jedno 500-600 metara, pa možda zadnji okret prema Oboltu je bio obortu, ja ga sada zvao po obodu, i okret prema njemu, i vidio sam ga da stoji na nogi.
Ali to nije bila halucinacija. Nije bila halucinacija, stao je na noge i kao da je govorio živ sam. Kao da je govorio živ sam, ajte vi, ne mogu da vas nosim, ali ajte živ sam. Mislite li vi da se on pretvarao da je umro? Da li je da to bi, da je zajebao vašega brata? Da li je to bilo moje priviđenje? Ja ne mogu ni sada da tvrdim, ali sad bih se zakleo da je on bio. A mislim da ga je ljubav da ga je ubila ljubav. Da je podigla njegova ljubav, jer tu vrstu njege i tu vrstu emocije koju sam ja tu vidio. Iz ljubavi. A to je za film. Da, to je za film. Iz ljubavi čovjeka prema abortu, on se tako i ponašao, on ga je možda i tako i vidio, ja se nisam kretao. Niste izdržali? Nisam izdržao, a imao sam ogledalo ispred sebe da vidim kako će on da reaguje. Stvarno. Ima retrovizor. On nosi retrovizor. Da gleda kada ga pretiče kolona vozila, da, ima retrovizor. I vi niste vidjeli... Samo da se ne bi okretao, ja sam držao ogledalo ispred sebe, on se digao i mahao je ušima. Ja nisam stvarno mogao i dao sam bratu da ide naprijed. I dali ste po gasu. Što se ono kaže, vi ste dali po gasu. A da li mislite da je on pretvarao se da je mrtav samo da bi se oslobodio od vas? I ta teorija kruži. Vama žene to govore. Da se abort zajebao. Da. I ta teorija kruži, ali dokaza nema. Vi putujete pješke dalje. Abort ostaje između vas. Zaboravljate ga, vi jašete na brata, staje vam vozač autobusa kojeg vi greškom želite li prevoz, pita, ja sam pitao brata. Dobar dan. On je pregovarao sa vozačem, rekao mu je uzmi mi barem brata, a ja ću nastaviti pješke. Ja ulazim u autobus, ostavljam brata, ljubimo se tu i ja sjedam na prvi sić na mjesto konduktora. Ne znajući da je to minirano mjesto. I napravljeno za seks sa vozačem. Tako je. Prva kafana, vozač staje i uvodi vas u sobu. Kad smo krenuli, šalta vozač počne da zvijuče, ja gledam u retrovizor desni, pogled na moga brata koji u daljini za autobusa. U dimu autobusa. Ostaje u dimu autobusa. Vas vozač napada seksualno. Jer je to sjedište predviđeno za zakurac u jednom momentu. Vi se branite. Jer niste kasko osigurani. Ko se ne bi branio? Ja ne osiguran bez lične karte. Ako me uhvati milicija, rebnuće me. Kažete mu, zaustavi autobus, čekat ću brata. Tako je i bilo. Kao da ste gledali film. Da. Zaustavio sam, rekao, zaustavi autobus, sve predan. Čekat ću brata. On neka boli me kurac. Izađi. Tako, nije baš tako. Ovim riječima. Vi prenosite što je bilo. Ja prenosim što je bilo. Ja sam izašao, iznerviran izašao i sve čekao sam brata, on je trebao mu je dobrih sat i po. Ja sam u tom trenutku kad je vidio da ga je konduktor napao, skočio na njega i ufatio ga za uši i misleći da ću mu na taj način pomoći da se on oslobodi njega, ali nije. I vi uplakani dolazite, grlite se s bratom i kažete mislio sam se te izgubio. Tako je. I tu nastupa tu nastupa bend, tu kreće muzika i zlanje prerasta do dugu noć. Sada slušamo muziku. Eto, dragi slušalci, vrijeme je da se pozdravimo s vama, da se poljubimo s onih 4-5 ljudi što se stalno javljaju. Vi ste, braće naša, svi koji slušate, bez obzira na sve. I da vam kažemo nešto, volite se, nemojte da vas ovi loše energije da vas nose ljubav bre. Svima i koji ste zvali, koji niste zvali, na telegramima podrške i Porto Montenegro na stanu koji smo dobili. Svima tako je. Dobro večer. Dobro večer, pa evo da se javim iz Slovenije, zatvorimo sezonu. A kako dobijaš? Žalili su mi se ljudi, a stvarno se žale, nije ovo neka priča. Kako vi uvijek isti, mislim, je mi žao, milo mi je da se čujem. A kako dobijaš? Znam da ti je milo. Koji je trik?
Neću da ti kažem kad se budemo vidjeli uživo, pa ću ti kažem, ali da znaš da nisam namjerno zvao 2, 3, 4, 5 emisije kad ste imali uključenje, da bi dao šansu tima što se žale. Evo. Pošteno. A reci mi... Za kraj sezone da bude malo bezobziran i da vas pozdravim. Nisi bezobziran. Nisi potpuno. Da su sve... Pazi, da je više takvi. Gdje bismo mi bili. Tako je. A kako je u Sloveniji? Je li počela vrućina? Ovdje je pakao već. Jeste počelo vrućina, imali smo 30-32 stepena ovih dana, što je za maj neverovatno vruće, tako da nego se ode na more pa se malo ohladimo, evo, nema drugi, kod vas zapeklo. A vruće, ovo jedva radimo noćas, vjerujem mi ili ne, ovo nikad ovako nije bilo, ili smo mi ostarali, a jesi to? Dobro, prostorija je mala, ni prozora. A nije samo to, ja pojeo pola kila mesa pred emisijom. On se ne mesi, onda ne može da diše. Znači, noćas ću svu noć na balkon ću šeđeti, znači, vjerojatno kad uđem kuću, uzet ću knjigu i čitam. Sad umjesto da se ladi... Ja volim krvavo meso da jedem, isto. Samo ne jedem uveče. Ajde, ja sam prevario sam se s tartufima lijepih biftek. Znači, sad bi još jedan pojel. A to je to uparete. Dobro, ima. Znaš što je bitno? Bitno je samo da jednu kašiku meda prije spavanja uzme. Tako, kašiku meda i malo slanine da razbija to. Da razbija masnoću. Pa dobro, ništa, hvala ti puno što si se javljao i što si se javio. Budite nam dobro i ti i tvoja djevojka ili žena, zaboravio sam. Znam da ste zajedno. Sljedeće godine da kažemo ti ženi djeca, neka se svi zdravo. Eto, i da se čujemo naredne sezone, da budemo lijepi i zdravi. Može, da Bog. Ajde, budite mi dobro i lepo odmarajte. Zdravo bio, hvala ti. Hvala. Eto, vidiš ti, ljubav, samo ljudi nekakva. Lijepa energija. Lijepa energija, čudo stvar. Evo, viš. Dobro večer. Dobro večer. Isti čovjek. Pa kako da zatvorite bez Zagreba? Evo, pa ja čekam da se ti javiš i da ga načeraš da u knjigu više oštampa. Ja sam čula najavu za knjigu. Naravno. A dobro, ali on je obećao, iđe ćemo što će biti u septembru. Sve ide kako treba. Ti dolaziš tu sad letos, jel? Jes. Obavezno. Da, završavaju li se ti ispiti i to što se radi, do kad ste gore? Do kraja jula. Haču, do kraja jula. Ko znađe, ona nije ti normalno, Ti joj i dalje vjeruješ? Ja vjerujem. Lažem ja da sam iz Zagreba. Maribor. Ja gore iz Šarnika zovem. Ne, Maribor ili ne znam. Ti kad dođeš ne budi lijena, nego samo mu pošalji poruku što je s knjigom. Dokle smo stigli. I kad će izaći. Eto tako. Čisto ti da ga pritisneš jer nas neće da sluša. Budi ti dobro i zdravo, sve će biti lijepo. A neće on nikog poslušati, je? Ne, ovo je tvrdoglavo. Evo vas pozdravlja Šargarepa. Puno pozdrava i za Šargarepu. Mrkva je, to je mrkva ipak. Pa redio da je mrkva. Mrkva je. Mrkva. Alo, pa mi Ustaše kažemo mrkva, alo. Mrkva, pa dobro, evo i nama vele da smo Ustaše, a nije smo. Nego mrkva tako, cijeli život, ali mrkvu mi daj. To je to. Da nema mrkve. Pa dobro, budite nam vas dvije zdravo, dobro učite, pa eto. Uzmite knjigu, nemojte poslije Udat ćemo Gajevu knjigu. Eto, uzmite Gajevu knjigu. Ajde, zdravo bile, hvala vi. Ajde, još jednu Ajde, čao. Ili Risan ili Sutomore i da se razmičemo za ovu sezonu. Da, ima Risan, Sutomore. Ima i Rožaje, ima Romanija. Da, imamo 5 slušača. Alo, čujemo li se? Dobro večer. Dobro večer i vama. Imaš čast i zadovoljstvo i veliku privilegiju da budeš zadnji slušalac. Da budem kao zadnji, vjerovali ili ne, znate li koliko sam pokušavao da vas dobijem zadnjih 8 nedjelja, još ne računajući ove što su bili praznici, znači o jadu sam se zabavio. Pa jesi zvali kad su bili praznici? Mi ti nismo radili, ja? Rekao se ne računajući to, ali možda samo jedno pitanje. Može. Jedno pitanje, da li ćemo ikad moći da dobijemo neku retro epizodu, to jest nešto kao što ste neka radili prije 10-15 godina, da zovete neke vračare, da zovete neke ljude, pa malo da se gačite, malo više da se pošalite i da dobijamo... Ali sad ću da ti rečem, ja evo u moje ime, a oni će ti reći u njihovo ime, to je zanimljivo, vjerojatno interesuje. Razumijem godine ako su u pitanju. Sad ću ti rečem, kad smo bili mlađi i luđi i nenormalniji, nema ovo sad veze, ne velim da smo stari, ja sam i dalje, vidiš, izvio sam kilo mesa prije 15-20 minuta. Ali nekako, meni je bar
kad ono možeš nekad osjetiš nemoć, tako je, mi smo bili bezobzirni, tako je, a sad mi je nekako i ovaj prvi dio emisije često se natežemo da budemo oštri, pa se čak to nekad i prećera, razumiješ, a razumijem. nekako smo se smirili, napunili smo se. Čak mi najželim je baš zbog Gaja, zato što Gajo kad je njega znalo dovati pa da se zaleti da se raspreča, to je bilo, a sad je toliko tih ne priča, nema ga, toliko ste kupili, od kad ste kupili taj stan, više nije isti, prodali ste se. Ali da ti rečem još jednu stvar, dakle, dobri su gosti bili i ovih sezona, ali je sve teže naći ljude, jer sad... Oglasi, za to vam kažem, kao nekad, oglasi, malo se... Neće ljudi da pričaju, internet je, znaš, sve se to postaje viralno i onda ljudi... Provalili su više foru, rekli su, neće nas svi zabaviju. Hvala vam puno, ljubim vas i da vam bude lijep jugono ljeto. Hvala ti, zdravo bio, ali jesmo mi obabili malo, malo smo... Nije, imaš goriva, imaš ono 150 km goriva. Pa ima, ne pričam tebi, no generalno pričam, da godine stižu, malo smo omatufili. Da, malo jesmo. Koji bješe ti jednom? Ništa, hvala ti, zdravo nam bio, hvala što si se javili. Dragi slušalci, mi ćemo vjerovatno raditi sljedeću sezonu od oktobra. Ako nas ne bude, Jado radio nije našao sredstva da nas plati. I ovu crkavicu što plaćaju neće naći. I ako ne bude emisije, to će biti to. Ako bude plate, biće i nas. Biće i nas. Ljubimo vas. Ajde.